U Ivanjici je jutros nekoliko marketa bilo otvoreno od 4 do 7 časova kako bi naši sugrađani stariji od 65 godina, koji su zbog korone u celodnevnom karantinu, mogli da kupe potrebne namirnice. Marketi su dobro snabdeveni, nedostaje sitnica poput kvasca, ali trgovci kažu da će i toga uskoro biti. Ono što je najveća glavobolja za Ivanjičane su zaštitne maske, kojih nema u slobodnoj prodaji, tako da su mnogi primorani da improvizuju. Koliko vam teško pada ova izolacija? Pa, teško je svima. Ovo će proći. Sve je prošlo i proći će i ovo. Disciplinovano, evo vidite, sišla sam dole da pazarim i sasvim u redu. Teško nam pada, ali moramo da slušamo kako kaže predsednik. Držimo se pravila i šta ćemo? Sedimo u kući. Ako sebe ne slušamo, niko nam neće pomoći. Žurimo ovako na brzinu, uzmemo kad je dozvoljno da izađemo, izađemo i to tako. Meni je vrlo teško da je podnesem, ali međutim moram, a verujem da ljudi dosta poštuju tu situaciju. Jel verujete da ćemo pobediti? A pobedit ćemo. Uvijek smo pobeđivali, pobedit ćemo. Pa ja se nadam i verujem. Pozitivno treba misliti i pozitivno sedeti kod kuće, jel tako? Prihvatiti to kao nešto što je normalno. Nadamo se za neki dan, valjda će proći. Treba da poštuje narod ovu. Treba narod da poštuje sve i treba da bude kako kažu i bit će sve u redu. Pa ja se nadam, ali ne znam. Pa nadam se da će brzo proći. Ovo je bilo teško. Teško, verujem da će održati. Jeste se uplašili? Ma nisam, relativno šta se imam plašiti, jer prošlo mi mnoge krize, probleme i velike situacije, teške epidemije, sad će se epidemija variole vere i još nekoli. Ovoga i što ja znam, bombardovanje i tako. Uvijek smo pobeđili. I što kaže i u ratovima, uvijek smo pobeđili. Policijski sat će danas trajati od 17 časova do 5 ujutru, ukupno 12 sati, jer disciplina građana nije bila na zavidnom nivou. Ostanite kod kuće, brinite o sebi i ljudima iz vašeg okruženja.